Zeige! Panto! Gdje to je sada? Sačekaj Nikolu! Traži sit Panto da se pomeri! Panto, priđi bliže! Pazi aut, tako je. Ispred njega, Andrija. Lepše. Ne znam da baci ovdje. Nijedan ne znam da baci. Dobro. Ovo je sliko na vežbe sa tom djecom. Prvo i... Ja kad se počinje da nije zbog odlučio na tim autom se baca. Skupi! Mora sve da suči. Nijedan ne znam, prvo preme nijedan nije pravilno baci. Sad evo ga i ovaj. Da. Nego nije teo da vrati, i ovaj ne pravilno. Ovo se odigra, pa će ovako lepo, samo odigra pas igru, brzo, brzo odigra, pa ne, vuče, vuče i onda se izgubi vas. Pazi, mi smo pozitivno tome da igramo pas igru, sad ne znam šta je ovo. Molim? Pa mi pas igram pas igru. Sad ne znam, stvarno ne znam. Loptu masiraj umjesto da odigra. Da, sad ćeš. Gledaj teren, samo produžiš, produžiš i vas. Sve nešto ime da li igri? Ajde, ajde, ajde. Ja, vidio! Stevo! Ne mogu da veru. Stevo! Otišao Nikola, mnogo si visoko otišao. Znači moraš da budeš njemu iza leđa u korekciji. Andrija, leva!
se pomeri od sudije. U sudu? Znači, bez pičke, bez metenja. A? Prođe minut dva, pa počka ne vidi nikad ne zvuča. Ona ga natrava da vuče. To mogu čutiti katno, tako? Oli? To može čutiti katno odmah, tako? Pa hvala Bogu. Pa. A i ovaj golman brani kulud je. Ona je isto, jesu. Anto! Ona je jedan. Anto! Brani od dva, tri šuta dobra je. Andrija, koga čuvaš, Andrija? Pas leva! Bravo! Bravo, Andrija, bravo za levu nogu! Još, još, eto tvoje! Hajde ga! Kruga! Kruga! Bravo, bravo! Bravo, Andrija, za levu nogu! Bravo, bravo, Ajmo. Katastrofa. Evo gola. Ovo je sam igra. Koji broj? Sad ću im, ja mislim da je petica. Čekaj im. Ne, ne, ne. Osam. Bravo, crveni, dobro, idemo dalje, dečaci, bravo. Osam. Ajmo dalje, idemo dalje, sve dobro. Lepo se izbio, ali nije dobro da izbio. Ovo je malo, ovo je malo. Ovo je, stano. Stano brani ovoj, posto čete i pet gola, sigurno. Ve
Vamo, ki čam. Bravo, Pića! Nema pašića! Bravo, Luka! Druga! Druga! Veži Lazo na liniju, Lazo! Vamo, ki ćeš jedan, najde. Bravo. Pomeri gore.
Ivice, Aleksandra, Lazo, pređi tamo, Lazo. Andrija, dođi, Andrija. Beži tamo, Laki. Ajde, obiću ti kola, tako, mora da rešim. Ovdje, maksimum. Pazo! Sam! Sam! Pićo, dođi, Filipe! Mule, dođi levo, Mule! Proši, beži desno, Relja, beži pić! Jovane na liniju. Eto vidiš, da si bio na liniji. Da si bio na liniji, sve bi bilo dobro. Pa prije vidi 1-1. Napad, Joco. Ajde, ajde, napred. Ajde, plavi. Sliši, Jovane, to je tvoj, Jovane. Ajde, ajde, Joco. Napred, druga. Napred, druga strana, Mare. Thank you.
bolje raspored. Nikola, Nikola, još malo, niđo! Malo, po čemu? Mamo, ključajmo še jedan gol, bro. To. Pa to trener tako kaže. To je žuti karton čim stane kamata. Ovo je trener kriv njihovo. To ti kažem, i treneri, ja vidim i igrači, stanite. Kako stanu kod lopte, ne smije da se stane. To je žuti karton što smo sudili, neće djeci da radi. To kod je mali futbol, ne ve? Neće djeci da radi, znači za matore. Kad staneš kod lopte, odmah žuti karton, ne smije zbuti. I možda se što prije od... Kad sudija svira, što prije da se odmakneš od mesta prekši. Ovo je možda na brzaka da izvede. To je fora. A ne da mu staneš da mu ne vezi. To je žuti karton. Trener je gledan i ja bih rečeo, stani kad nam sada vidim. To je bilo nekad, pre 10 godina. Mogu si da sam. Izmeni me kaj. Aša! Lakše, lakše.
Ah, moj, moj, zvan. Prav. Ok. Samo sam da su izlazim. Deset. Četiri minute. Nemoj Mato ranije, nemoj. Mato, šta ćeš tu? Reži gore, pusti njega, on je daleko. Uroše, samo se tegi stopom i jako. Samo se tegi stopom i jako. Je li to šut, jeste? Je li, okej, je li to šut ili dugo lopte? Šta si napravio sad? Je li ostalo nazvuk? Aki dođe, aki.
Dođi, Nono! Anto! Anto, ajmo Leo pozadnji, Anto! Anto, ti Mirko pozadnji! Ne rukama, ne to! Ждомит. Pol, sve. Ovdje goma ne vredi kada, hajde, daj. Evo je, žuri, Andrija, žuri.